Nakon poziva direktorke vrtića, sanitarna inspekcija je odmah stigla u vrtić i koje ste mere preduzeli? Sanitarna inspekcija o dešavanju u vrtiću je obaveštena od strane epidemiologa Zavoda za javno zdravlje iz Kraljeva. Nakon njegovog obaveštenja naravno da izvršen vanredni pregled ustanove i zatvorena je kuhinja predškolske ustanove, a omogućeno je korišćenje prostora gde deca u predškolskoj ustanovi koriste edukativni deo prostora i prostor za odmor, znači i ostale aktivnosti. Tu se donosi hrana koja se više ne priprema u predškolskoj ustanovi. Hrana se sa drugog mesta distribuira do predškolske ustanove i to su sad uglavnom suvi obroci do daljnjeg. Vidjet ćemo šta će se dešavati, naravno. Da vas pitamo, sigurno najvažnije pitanje u ovom trenutku je, pored toga da su deca koja su zaražena bolje i da ih već postepeno otpuštaju iz bolnice, najvažnije pitanje je bezbednosti dece koja su nastavila da idu u vrtić. Naravno. To smo mi već i rekli u izveštajima koji smo imali, s obzirom da je zatvorena kuhinja predškolske ustanove i da se tu više ne proizvodi hrana, niti se ta hrana distribuira deci, a da je obezbeđen adekvatan vid zamene za tu hranu do dalje, znači ta deca su bezbedna u pogledu ove vrste dešavanja koja se dogodila. Naravno da i ta deca mogu imati neki zdravstveni problem, ali sigurno ne od ovoga do sad. Znači, dete može doći sa prehladom, sa nekim drugim simptomom, ali to je nešto što se inače dešava u vrtićima. Podignut je vanredni sanitarni nadzor, prati se, uključene su i veterinarske inspekcije, Zavod za javno zdravlje iz Kraljeva, Veterinarski institut u Kraljevu, naravno sanitarna inspekcija koja u ovom delu ima možda najšire ovlašćenja, tako da svi radimo na tome da bezbednost dece koja dolazi u vrtić ne bude ničim ugrožena. Mnogo toga se umeđu vremenu radi, nadležni rade svoj posao i obavljaju analize uzoraka i naravno bit će tu i izveštaja. Da li je rano reći ko je u ovom lancu uopšte do sada zatajio, odnosno zbog čega se ova pojava desila? Prerano je. Ne možemo to tako reći, znači na osnovu svega što smo, kod nas je bilo najbitnije da se prekine dalje lanac i da nemamo novu decu, znači da nemamo uopšte mogućnost da se nastavi ovaj širenje infekcije. To je ono što se prvo preduzima. A sad tek, znači na osnovu dobijenih rezultata, pa na osnovu sagledavanja jasne situacije i opet podvlači mišljenja epidemiologa Zavoda za javno zdravlje iz Kraljeva. Znači njihovo, na osnovu svih epidemioloških anketa i ostalih njihovih obaveza u tom delu rada, mi ćemo negdje jasnije sagledati šta je zaista bio uzrok i onda ćemo moći o tome da pričamo sa činjenicama koje budemo imali. Da li se može uopšte reći neki vremenski rok za koji će ta saznanja da dođu, odnosno da stignu ti rezultati? Naravno, mi negdje očekujemo da do kraja nedelje nama već bude potpuno jasno šta se dešavalo, znači tih kritičnih dana, tog četvrtka i petka, znači u distribuciji i pripremanju hrane i šta je moglo zaista da se desi. Imamo mi i sad parametre koji nas upućuju na eventualno dešavanje, ali bez jasnih analiza to ostaje samo na nekom delu, da li je ovo ili ono, to se još uvek slaže u jednu kompletnu sliku s kojom iza toga možemo istupiti u javnosti pa reći da to se dogodilo i tako izgledalo. Znači da utvrdimo do petka će biti poznato šta je uzrok. U petka smo očekivali da lekari iz zavoda daju jasna mišljenja sigurna u veterinarskom institutu, da vidimo od kolega iz veterinarske inspekcije namirnice koje su oni uzorkovali, šta daju konačni rezultati, pa bićemo onda, znači, na osnovu svega toga negde svi mi zajedno mogli da složimo sliku o tom dešavanju i za toga negde jasnije sagledamo tu trenutnu situaciju koja je nastala.